I pozdrav svima ljudi, ja ga ovdje danas, večeras, nije bitno kada gledate ovaj video, bitno je da ga gledate. VTF šta? Radit ćemo, samo malo da pomerim kameru. Raditi ćemo challenge, try not to laugh challenge. Hajde da počnemo, hajde ovaj ćemo. Neću. Ne, ovaj ćemo. Hajde. Hajde da počnemo. Oh, brate, ovo boli. Gledajte izraz bivnog. Gledajte bivno lice. Odi. What the fuck? What the fuck? Oj. Mogu mi kako ono bolilo. Sad će nam pokazati šta može. Oh. Na glavu. Skloni se ba. Vidi ono. Sad kad je pokupi. Ano. Šta radi ovo? What the fuck? Oj. Brate. Šta je ovo pa? Probit će ovo lik. Oj, znao sam. What the fuck? Ode di... Oooo. Kako bi ja ono volio da sam uradio. Ja mislim da ona nikad neće više raditi salto. Oj, brate. Ja ne mogu kako se oni smiju. Oh. Damn. Sad kad propadne dole. WTF. Ode, ode. Dobro, nije ono baš nešto. Evo ga ovaj snowboarder. Vidite, skijanje je lakše od snowboardanja. Nemojte vi mene. Šta je ovo ba? Mlijeko. Ovo mlijeko. Padoš oboj. Ga evo. Sad će zatvorit opet. Oh.
Ode u garažu. Evo kralja lika. Pup. Brat. Kralja lik. Ovaj spava. Pojest će ga cuko. Moram da se nasmijemo. Tako nešto. Joj. I just... Ajde vidimo. Škakiljaga. Oh. Sad kad dođe najpas. Lika. Kao
Evo ga. And znači ljudi, hvala vam na gledanju, a mi ćemo se vidjeti sljedeću epizodu. Sad moramo kliknuti da se ugasi snimanje. Vidimo se.